friends. Ovo je težak hod nije zbog godina, nego zbog 42 godine sa ženskim horom. Priznaćete ogroman novčani, prijatelji, stari i budući. Kiša je stala, nema razloga da ne budemo raspoloženi, da ne budemo veseli i ovoga dana kad jesen konačno prelazi u zimu ili se proleće vraća u zimu, mi smo došli da vam donesemo malo pozitivnih vibracija, malo lepe energije, malo druženja i mnogo slovenske duše. Mnogo pesme sa autentičnih izvora Rusije, Ukrajine, Belorusije i naše lepe Srbije. Izvinjavamo se ovima koji stoje, to samo znači da je naša popularnost došla 120 km od Beograda. Nadam se da ćete uživati i da ćete poželeti da pevate sa nama. A ko smo mi? Ove devojke su, kako profesor Andrej Tarasjev kaže, sva moja dečica. Idemo u činušku. Profesor Andrej Tarasjev nas je okupio pre 42 godine na Filološkom fakultetu, jer je video da nismo dobri đaci i da bismo možda bili bolji đaci ako bismo uz ruski koji nas uči da govorimo, učio i nešto da pevamo. I bio je u pravu. A tada je počelo ruskom narodnom pesmom Lućinuška, koju je za sebe tekst napisala naša sjajna stara Olga Jančevecka. Ona je to napisala za sebe jer je pesma muška i eto predala je u amanet našem horu i Lućinuške njen amanet pronose kroz našu zemlju, kroz Rusiju i gde god se pojave. Dobro nam došli, uživajte. Lućinu.
nećemo pevati one pesme koje uglavnom svi znate. Nećemo pevati ni Kaljinku, ni Rjabinušku, ni Podmoskovske večeri. Možda će neko razočaran otići. Ali verujte, te pesme možete da čujete i u Skadabliji i na televiziji, možete i sami da ih pevate na svojim žurkama. Ono što ćete večeras uglavnom čuti, to je autentično nasleđe ruskog i slovenskog melosa. Neki od tih pesama peva samo ovaj hor, zahvaljujući našem Andreju, čije je muzičko pamćenje toliko veliko da se seća čak i onih pesama koje je pevao u ruskoj školi 40. Godina prošlog veka. Jedna od tih pesama zaboravljenih, mislim da kod nas niko nije pevao, niti je čuo, to je jedna pesma o jednom istorijskom događaju. Istorija Srbije i istorija Rusije je bogata istorija. Oni se ponose njome i mi se ponosimo našom, bez obzira koliko je nekad bila teška i krvava. Nećete verovati, ostala je zabeležena pesma o Borodinskoj bici. 2 veka i 3 godine. Baradino. Toliko godina koliko nema niko od vas. Prema tome, kod vas, među vama sigurno nema baka i deka koji svojim unucima pevaju uspavanke. Vi ste sve ovde mladi ljudi koji sigurno svojoj deci pevate uspavanke. A naši kozaci, naša tri druga, kumovi i naša braća svoje unuke uspavljuju kozačkom uspavankom. Stihovi su velikog Ljermontova, a kako to zvuči, kako kozaci uspavljaju svoju decu, ne tiho, jer mali kozaci treba da postanu veliki, opasni, strašni kozaci. A to se uči još u Kolevci. Ima njec moj
Mirjana Nikolić, profesor ruskog jezika. A da ne zaboravimo da smo u Srbiji, jedna pesma koju čujete u najrazličitijim varijantama, pevaju je i kao etno pesmu i kao folk pesmu, kako ko voli, mi pevamo ovako. Naš podmladak, diplomirani građevinski inženjer, asistent na građevinskom fakultetu, Marina Aškrabić, Mira Nikolić i Gusta mi magla. Priče za gospodu u trećem dobu. I ako kažem da peva u nekoliko beogradskih horova, ništa to neće biti dovoljno ako je ne predstavim njenim horskim nadimkom Mrvica. A zašto je Mrvica, vidjet ćete. Vesna Mrvica, žubor voda žuborila. Yeah.
ovaj incident je bio neplaniran. Gordana Naumović sa svojim đacima i studentima, jedan od najgrađenijih profesora ruskog jezika u Srbiji, a i šire. Sada ćete upoznati Vukicu. Niste mogli da je vidite na televiziji, iako je prevodila i prevodi i dalje svim najznačajnijim ljudima koji dolaze u našu zemlju, zato što prevodilac uvek stoji iza onoga kome se prevodi. Jedino se videla kad je prevodila patrijarhu Pavlu, jer je jedino bila više od njega. Iako predaje ruski jezik, ona je naš solista za beloruski i ukrajinski. Dakle, sada imate priliku da čujete nešto što verovatno vrlo, vrlo retko možete čuti. Beloruski jezik i belorusku pesmu Ti bela brezo. Vukica Đapa Ivetić, profesor rusistike na Filološkom fakultetu. Bilja Vodoskok, jer je ovako na vrh glave nosila gumicu. Sam pokvarila frizuru. I posle jednog koncerta Andrej je zabranio stavljanje šnalica u kosu, jer je ona tada imala njih 14 i svi reflektori su bili, na nju su se reflektori odbijali i ona je šljaštila kao novogodišnja jelka i Andrej je rekao ne, više nema šnalica, kao što nema ni kratkih suknja, a mi smo rekli, pa to nisu kratke suknje, to su široki kajševi. E, onda je napustila Beograd, vratila se u svoj rodni Gornji Milanovac, pevala u Crnućankama i večeras, posle toliko, toliko godina, da ne kažem nekoliko decenija, stoji na svome mestu u trećem redu i peva za svoje drugarice koje je nisu zaboravile, za svoj rodni Gornji Milanovac i za svoje sugrađane, profesorka srpskog jezika i književnosti, naša i vaša Biljana Đurović.
gilbe, aj devojci nađe lđe. Išo odatle, ptice lastavice, ne cepajte žalosti, moj dilber, aj platno izvezeno. Vezla sam ga, daleke zemlje, u daleke predele. Ovo je i putovanje unazad, u prošlost. Ovo je i jedan vremeplov. 79. godine bili smo prvi put u Gornjem Milanovcu i održali koncert zahvalnosti konfekciji Rudnik, koja nam je poklonila suknje i bluze za gostovanje u Sovjetskom savezu. Za one mlađe, to je Rusija. Tada smo, ovde postoji letopisac Horski i postoje neke cedulje i piše da su veličine bile 36 i 38. Danas nosimo 38 i 3 četvrtine. Dakle, posle tog koncerta morali smo da prisustvujemo i jednoj modnoj reviji Rudnikovoj, i to ne kao publika, nego i kao manekenke. Školsku kecelu, teget. Imali ovde onih malih koji ne znaju šta su školske kecelje? Uniforme koje su se nosile, onda bake, mame, tete heklale bele kragnice, jeli, okolo. Dakle, maneken za školsku kecelju bila je ona koja danas ima iza sebe 30 generacija završenih studenata polonistike na Filološkom fakultetu. Tada je pevala rusku narodnu pesmu Što ste iška čajas, jednu divnu, devojačku, ljubavnu, svetnu pesmu koju će pevati i danas. Onda gimnazijalka, danas profesor Mirjana Kostić-Golubičić. Iša čaja,
Iako sve dišemo kao jedna, iako su nam dolasci na probe osveženja u svakodnevnom životu, iako složno pevamo, bar mislimo, mi se mnogo razlikujemo. Među nama ima doktora nuklearne fizike, ima glumica, ima sudija nekog visokog suda, ima profesora engleskog, francuskog, ima psihoterapeut. Ima i dete. To nećemo reći. A ima, a tu je Valentina koja pravi ove marame, a ima i jedna osoba multitalentovana koja vodi svoj školski hor, koji je najbrojniji hor u Beogradu, dečiji, jer ko peva kod nje u horu ne mora da odgovara, ima pet iz ruskog. Piše pesme, ima svoj bend, a za svoje drugarice u horu napisala je pesmu. I eto, mi imamo tu privilegiju da imamo svog kompozitora i da samo mi na ovome svetu pevamo pesmu Vilete, Vijale. Mladoženje, ako vas ima, konkurs je otvoren. Profesor ruskog jezika Mirjana Marinković. Glasi naslov ove ukrajinske kozačke pesme Ti si me obmanula. A on je profesor ruskog jezika i komunikologije Miloš Dobrić. Ja ste me pitala, ja ste me malo dobro sumara.
je ona prevarila ovoga šarmantnog brku? Nije. Ja mislim da nije. Neki filmovi ostali su upamćeni po muzici. Setimo se Larine pesme iz Živaga, muziku iz filma Jedan čovjek, jedna žena, Most na reci Kvaj, Kokice iz Žalka. Neki filmovi padnu u zaborav, a ostane muzika. To se desilo sa jednim ruskim filmom koji je snimljen 40-ih godina, onoga veka. Nekoliko godina je bio u bunkeru, a onda je izašao na svetlost dana ili u tamu bioskopskih dvorana. Film je zaboravljen, ali nije zaboravljena pesma iz toga filma. Ona traje, evo koliko, izračunajte, došla je i do nas i bila je nezaobilazna tema u našim filmovima, pozorišnim predstavama, televizijskim emisijama 90. godina. U Rusiji je pevao Mark Bernes, imamo i mi svoga Marka Bernesa, samo se on zove Jovica Miljković, profesor ruskog jezika. Pesma. Jel možete da naslutite koja je pesma? Tjomna noć. A, čuli ste kad smo uvežbavali. Tjomna je noć. По степи, сколько ветер гудит в проводах, пусть звезды мерцают. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком. Beloruski, to vam dođe ko sve slovenski kongres. Đaci, koje godine je bio, profesor istorije, obnovite gradivo. Dakle, Sonce Nizeljko, ukrajinska pesma.
hoćete sada malo da nam pomognete? To možete ovako, možete ovako, možete da zviždite, kako god želite. Pesmu sigurno svi znate, da roga glinaju. Mira Marinković, ajde. Jehali na trojke za bubjencami, a v dali menjkali maliki. Eh, kak da vam reci pjev za vami, dušu bi razvijeja ća da spi. Jehali na trojke za bubjencami, a v dali menjkali maliki. Oh, yeah.
Crvenoarmejaca koji su pali za oslobođenje Gornjeg Milanovca. U spomen na sve one koji su uzleteli, a nisu sleteli, koji su isplovili iz svojih luka, a nisu našli svoje sidrište, u spomen na sve one koji su prepešačili brda i doline da bi stigli do slobode. Za sve njih kojima je sloboda ostala nedoživljeni san i za sve nas koji uživamo u svojoj slobodi, za njih i za nas. Ove godine, kada smo 70 godina u slobodi, pesma iz onog perioda, jedna od najpoznatijih sovjetskih ratnih pesama, Veče u Luci. Thank you.
razočarani svojim kućama, da se uključite na Facebook i da napišete, a bili smo na nekom dosadnom koncertu, nismo ništa čuli što nam se dopalo, evo nešto, pesma je iz onog perioda, pesma koju svi znate, pa nam pomozite da budemo sada jedan veliki hor, ovoga puta mešoviti hor, jer nama naš Andrej nikada nije dao da postanemo mešoviti hor, rekao je, ja želim da radim samo sa devojkama. Eto nama prilike da pevamo sa muškima, Kaćuša. Svake srede u 19:30 na Filološkom fakultetu. Ovde stoji tabla, Beograd 120 km. Mi vas čekamo. Sećate se filma Lovac na Jelene? Ko je gledao više od 7 puta? Gledao samo 3 puta, a ne više od 7 puta, kao mi koji smo se javili, sigurno se seća scene jedne lude ruske svadbe. Na toj svadbi plesali su, igrali jedno kolo. Meryl Streep je imala divnu belu venčanicu. I mi imamo Meryl Streep, ali se ona zove Mira Nikolić. I lepša je od Meryl Streep. Da vas podsjetimo. Muzika, pesma. Da prevedemo torbari ili putujući trgovci. A oni kažu karabejniki. Opet ruke, ali nemojte samo ono ruke gore, lupajte ovako. Oh,
goste se ne dolazi praznih ruku. Nedavno smo mi dobili u Beogradu knjigu o Rusima, o gornjom, o Milanovačkim Rusima. Jedna knjiga vredna svake pohvale i ja kao neko koji ceo život proveo u izdavaštvu čestitam uredništvu, redakciji i svima onima koji su tu knjigu napravili, kako Rusi koji su dali svoj doprinos i živeli u ovom gradu ne bi bili zaboravljeni. Knjiga je došla do profesora Tarasjeva koji piše o ruskoj emigraciji, koji je živa enciklopedija, a ne Wikipedija, Rusa koji su došli i boravili na našem tlu. Kao uzdarje na taj dar, mi smo doneli knjige o četiri ruska duhovnika, koje bih ja volela da poklonim za biblioteku kulturnog centra i rusko-srpskog društva takovo. Pa molim razrednog... Ja da se zahvalim u ime Kulturnog centra, mi smo naravno poslali knjigu, naravno mi kao dobri domaćini spremili smo i poklone za vas, tako da... Društva srpsko-ruskog prijateljstva, zaista sam počestvovan ovim poklonom. Hvala vam za jedno divno večer, nadam se da je ovo samo početak. Ne bih rekao, samo nastavite. Nadam se da je ovo samo početak jedne plodne saradnje. Hvala vam još jednom. Dakle, za sve one Koljubajeve, Vičenkove, Tarasjeve, Makarenkove, Makarove, Petrove, Košicke, sve one koji su ovde našli svoju drugu domovinu. Za sve one koji su imali dva zavičaja, dve domovine, dve kuće, koji su ovde bili Rusi, a tamo Srbi. Dakle, za sve one čije je srce i ovde i tamo, za našeg Andreja, pa i za sve nas. Jedna pesma koju smo mi nekada davno hteli da proglasimo svojom himnom, pa nam nije uspelo, ali ona je postala himna ruskih izbeglica. Tamo daleko. Yeah.
šta sam na početku rekla, prijatelji kakvi, budući, da li smo postali prijatelji? Dakle, ista je razdaljina od Beograda do Milanovca kao od Milanovca do Beograda. Mi već čekamo, to smo se dogovorili. A, nadam se da smo večeras uspele, makar malo, da vas prosvetlimo, da vas zabavimo, da prenesemo na vas nešto svojih osjećanja, nešto svoje pozitivne energije, nešto lepih vibracija. Nadam se da ste osetili ono zajedništvo i onu sabornost koja je među nama. Mislim da se to osjeća, jer zaista tolike smo godine proveli zajedno, ovo nije patetično, ovo je naša velika sreća. Ja mislim da smo mi jedno veliko, lepo pleme koje opstaje u ovo vreme, koje ume da bude vrlo ružno i vrlo teško, a mi ovako zajedno, ovako lepe, mlade, raspevane, uspevamo sve nešto da pobjedimo. I zato vas volim da još jedan puta pozdravite Marinu, autobus.